čonke i naučen jak svati, gde se život rodi, kamo da se vrati, pupulja ka cvetu, potokom u reku, drveće i ptice, umi svoje lice, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, malo dobre volje, korakom u polje, zagrej svoje srce i bit će ti bolje. U prirodi jesmo i nije nam tesno, kamenčići stena, ti i vaseljena. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Došlo je proleće i za rad u bašti pravo je vreme. Prirodu je napustilo hladne zime breme. Iz zemlje niče prvo cveće. Jer se sunce sve više ka zemlji okreće. To nije tačno. Ka suncu se okreće zemljine kugle severna hemisfera. Hemisfera? Ovaj kamenko sa znanjem baš pretera. Hemisfera cvetiću znači polulopta. Mi smo na njenom severnom delu. A sunce ne greje jednako tu veliku loptu celu. Zemlja je lopta? Jesam tek procvetao, ali mi pamet nije mala. Da je zemlja lopta, s nje bi svaka stvar otpala. Onda poslušaj mene. Ja sam porastao još odavno. Sa moje visine se vidi da je okruglo, a ne ravno. A da ne bi pali, za površinu zemlje nas veže gravitacija. To je sila zemljine teže. Mene za zemlju moj koren veže. On duboko u nju seže. A zemlja je planeta cela. Ova moja bašta ništa manje. Izvinite me, ali moram da nastavim kopan. Polako, sunčice, s tim kopanjem. A pa, pazi sad, zgazit ćeš me cipelom. A ko se to čuje? Gde da stanem? Zašto sa kopanjem da prestanem? Ovde sam u zemlji, tu mi je dom. Pripazi malo s tom motikom. Jau, izvini, glisto. Pazit ću na tebe. Svako ko ima baštu, dobro zna koliko gliste vrede. Ona kopa kanale, pa zemlju razredi. A, to i ja znam. Kad je tlo rastresito, u njega više vode stane. Pretekne za sušne dane. Zemlja tako prodiše i to nije šala. Moj ti koren tako lakše stigne do svih minerala. Kamen tvrdi, tvrda glina, pesak suvi, svetlo. Al za baštu najbolja je zemlja crna, u njoj klijaju mnoga zrna. Kad iz zemlje nikne nova biljka mlada, pa to je plodi moga svakodnevnog rada. A šta vi, deco, o planeti zemlji znate? Šta o tlu po kojem hodate? Zemlja je elipsastog oblika i ona je dosta blizu sunca, ali srećom imamo ozonski omotač koji nas štiti od sunčevih zraka. Da ima dva pola, to su severni i južni pol i da su oni namagnetisani. Nas zemlju drži gravitacija da mi ne padnemo, pošto je ona elipsastog oblika i ona se svaki dan okreće. I mi ne padamo zbog gravitacije. Na njoj raste hrana kojom se mi hranimo i na njoj, po njoj teče reke i voda po kojoj, koju mi pijemo. Vreme po kojoj hodamo nam je značajna zato što na njoj sadimo biljke, pravimo kuće. Zemlja ima različite vrste zemljišta. Pa crnica, peskuša, crvenica, glinuša.
Od gline pravimo neke građevine, kuće, s pomoć sigla. Pa crnica je najbolja jer ona upija dosta vode i biljke onda njoj mogu dobro da rasti, dovoljno vode da upiju. Od tlu žive crvi, gliste, krtice. Gliste su dobre jer one kada tako vijugaju u tim tunelima i prave tunele, one zemlju usitnjavaju i onda koren biljke može da probi i da upija dovoljno vode, minerali i da bude plodna. Planeta Zemlja je dovoljno velika da svi ljudi žive na njoj. Zemljom se zove naša planeta, Zemlja je tlo po kojem noga šeta. Zemlja nije prljava, već u stotinu boja. Nekom dom, nekom bašta, Zemlja nam je sve i svašta. Nekom dom, nekom bašta, Zemlja nam je sve i svašta. Humus, kamen, pesak, glina, oslonac je nama svima. Milijardu godina iz nje život raste. Ne daj mali čoveče, ne daj mali čoveče, ne daj mali čoveče da je propaste. Nekom dom, nekom bašta, Zemlja nam je sve i svašta. Nekom dom, nekom bašta, Zemlja nam je sve i svašta.